Otkriću vam najveće tajne koje morate vidjeti. Ovo je nešto što krije od vas cijelo život. Sigurno ste vidjeli ovaj trik gdje lik sipa kao so u svoju šaku i onda samo odjednom nestane. E pa ovaj trik je konačno otkriven, znači jedno čeka da pokaže kako ovo funkcioniše. Svima eksplodira mozak kada to vide, ali tada će vam biti jasno za cijelo život kako funkcioniše. Ovo nije nevidljiva so ili tako nešto. Postoji prst koji je fake, koji bukvalno služi da on tu sipa so i onda se zadrži u tom fake prstu koji ovako izgleda i pogodite šta, samo bude u tom prstu so, znači ne nestane nigde. I zato to izgleda ovoliko cool, postoji da se kupi fake prst. A da li ste znali da mačke imaju najbrže refleks, pogledajte ovo, već nema. Možda neki od vas nisu iskontali što se desilo, ali ako stavite nešto mačke na uho, može da ga lasira u svemir za 2 sekunde. Pogledajte vi samo kako je to daleko otišlo, nije ni pomerila glavu, samo je došla i to je to, nestalo je skroz. Gladim se da niste imali pojma da najobičniji bicikl može da se pobne ovoliko uzbrdo tevra, pogledajte koliko ide daleko. Ovo zapravo deluje kao baš neobičan bicikl, deluje kao da ima neki motor da je u pitanju nešto mnogo brže nego samo od pedala, razumete? Tako da je jako dobro pitanje šta se ovdje desilo. Lik je odletio skroz gore, bukvalno kao da je najobičniji put, ali ne, stoji ovoliko uspravno. Čoveče, kako to uspeš? Ne postoji ni jedan način da najobičniji bicikl može ovoliko gore da ode. Kako? Sljedeći put kada ste u prodavnici i vidite ovako neka ogledala gore koje izgledaju čudno ako se pitate kao zašto bi tu uopšte ikad bilo ogledalo, tu su kancelarije. I pogodite šta, ljudi koji rade u ovim prodavnicama i svoj kancelarija mogu da vas vide kako kupujete. Tako da ako ikad planirate kao sad ću nešto da ukradem, e pa gledaju vas svakog momenta. Ljudi koji kupuju vide samo najobičnije ogledalo gore, a u stvari je staklo i svi te gledaju. Možda niste znali, ali kraba možda da napravi kuću koju ovako izgleda, vi živite u tome, e pa ona ga napravi za 30 sekundi. Ajde samo pogledajte najperfektniji snima koji sam ja u životu video. Kraba bukvalno ima moć da podigne pesak ovako i da ga oblikuje tačno u krug. I pogledajte sad, nikad nije bila bliža, ostaje samo još krov da napravi, samo što ona neće napraviti krov kao mi, da bude pravougaonik, nego će jednostavno da uradi ovo. Totalno je zatvoreno. I to je njena kućica. Ko sad ne ostavi like na video, ušće ga kraba na plaži ove godine, zato svi izuništavi tlak ako ne želite ovo da vas ujede. Ja iskreno ne bih voleo. Još jedna mačica je strašna stvar. Ljudi, šta je ovo u moru? Da li ste ikad u životu vidjeli džinovsku crnu rupu koja čak ima i neke roze, kao što vidite neki rozi krug oko toga? Šta to može da bude? Ovo je snimak koji je napravljen i ja sad ne mogu da znam da li je fake, da li je stvaran, ali u svakom slučaju u mojoj glavi je da dok se kupam može da me pojede džinovska rupa u moru. Postoji mjesto na svetu gdje je vetar toliko jak zato što dolazi od ozdo, pogledajte, to je neka ruševina ispod, vidi kako izgleda. Djevojka ne može da spusti glavu ispod, ne postoji način da spusti glavu zato što bukvalno i podiže vetar na gore. Toliko je ekstremno jak, kad bi htio da skočiš tu dole, vjerojatno ne bi ni mogao. Bukvalno bi te vetar držao odavde da ne možeš da padneš. Što je dobra stvar ako želite da radite trikove nekim biciklom, nekom skakanju ili tako nešto. Znate da ne možete pasti nikad, toliko je jak vetar. Da li imate sad tepih u sobi? Ako ste rekli da, reći ću vam da je to možda čak i najprljavija stvar koju imate u sopstvenoj sobi. Aj samo pogledajte koliko je prašine izašlo iz ovog jednog tepiha. Čoveče, jel ovo moguće uopšte fizički? Usisavali su tepih, ne, nije stajao tek tako. Ovo je samo prašina koja se skupila u tepihu, koja ne može se izvući nikako drugačije osim na ovaj ovdje način. To bi značilo da su svi tepisi ekstremno prljavi i puni prašine, što me malo plaši. Naranđasta boja je dobila ime zbog pomoranđe. To je činjenica. Zato se zove naranđasta. Zato što je naranđasta boja kao pomoranđa. To je logično, ali možda niste razmišljali o tome. Vatrometi se pucaju noću. A da li ste znali da postoji i dnevna varijanta? Ovo nije običan vatromet, čoveče. Šta je ovo? Wow, izgleda brutalno. Bukvalno ostavlja iza sebe neki kao dim koji je u potpunosti u boji. Vidi se tačno crvene, roze, plava, žuta, svaka boja se vidi. I previše cool. I ovo nikad u životu nisam video svojim očima, ali na snimku izgleda predobro. Vjerojatno uživo izgleda još onako bolje i svetlije. Iskreno, ako mene pitate, ovo je bolje od vatrometa. Da li ste znali kako izgledaju jaja od puža? E pa ovako izgleda. Iskreno, jako je čudno. Znači, ja bih ovako očekivao da mi sad kažeš kao kako izgleda jaja od puža, ovako bi ti opisao. Ali nikad nisam video svojim očima ovako. Zapravo je ekstremno čudno. Jer to da vidite na ulici, bukvalno biste mislili kao ma to je neki stiropor ili tako neka mrvica. Jer pogledajte vi koliko je to sitno i malo. Ovo je premalo u pitanju. Ne znam da se konta koliko je ovo zapravo malo. Jučer sam prvi put pokazao Rockfe majicu koja je mijenja boju na suncu, ako niste gledali jučerašnji video. Natpis je trenutno deo na majici skroz, a kada izađete na sunce, majica promeni boju u plavo. Ovo je najbolja stvar koju smo do sada imali na shopu, a to nije ni sve. Napravili smo čak i shorts koji ovako izgleda i također mijenja boju u plavo. Jedno čekam da vi možete da ga poručite 17. juna u 12:00 na defra.com/shop, tamo će izaći. Kada pokažete ljudima kako majica mijenja boju, bukvalno neće vjerovati. Zato stavite alarme na vašem telefonu jer će se ovo prodati brže nego ikad. Ako imate zlatan lančić ili tako nešto vredno, pazite se, jer mravi mogu da vam
kradu. Znači, ja ne znam kako oni znaju da je zlato zapravo vredno, ali pogledajte šta rade. Likovi su bukvalno uzeli ovo i pomeraju sami na rokvicu. Ne postoji drugi način da je to moguće. Ili je Lančić, nisam tačno siguran. Šta god da je, ukrali su ga. Možda se ne vidi na snimku, ali bukvalno ga pomeraju. Brate, treba da pozoveš policiju, šta da im kažeš kao, alo, bravi su mi ukrali Lančić zlatom. Da li se znali da delfin pokušava da laje? Pogledajte psa koji laje ovde, bukvalno je besana delfina. I pogledajte šta, delfin isto pokušava, radi odavde, tačno vidite kako pokušava da laje. I izgleda mu uspeva, nisam siguran, ne mogu da čujem zvuk, ali verovatno može da laje baš kao pas. Ja sam iskreno da imam psa, hteo bi da ga odvedem u akvarijum da vidim da li će naučiti delfina da laje. Ako nemate otvarač, a imate papagaja, pogledajte šta je moguće. Papagaj može da vam sleti na ruku odavde i pogledajte šta. Ako ga dovoljno dobro istrenirate, može bez ikakvog problema za samo par sekundi da vam otvori staklenu flašu, ljudi. Kako je moguće da on... Okej, ja stvarno ne znam šta je sljedeće. Znate onu zelenu ogradu na kući? E pa to ovako izgleda kada se skine, bukvalno se otrpa cijela kuća. Tačno se vidi gde je bio prozor. Ovako izgledaju neke čudne pustinske gusenice, pogledajte kako su čudne, wow. Bukvalno imaju kao što vidite krzno oko sebe, što je jako čudno kada vidite na gusenici. I kreću se ovako u tačnu linijicu. Okej, ovo je malo strašno, ja kad bi to video, malo bi se možda čak i uplašio. Djelo je kao neka dlakava zmija, ako ćemo iskreno. Kad hodaju jedan za drugom, izgleda kao neka dlakava zmija. Ljudi, šta je ovo? Da li će neko da mi odmah objasni šta se ovde tačno dešava? Ovo izgleda kao neki vazemaljac ili nešto iznad. Jasno se vidi da je u pitanju neki objekat sigurno na nebu. Nije samo na ovoj žici nešto ili tako, ako ćete pisati sad u komentarima. Stvarno lepti u vazduhu. Šta je? Kako biste vi srušili ovaj toren da dobijete zadatak? E pa ovako, ovo je jedini način. Treba da bukvalno stavite dinamit ispod da on pade dole. Oh my god, ne! Ja bukvalno ne bi smio da stojim tu i evo sad je pao. Izgleda kao u igrici, ne znam da li ste svesni, ovo je stvarni život. Nije nikakva igrica i mnogo je cool. Svi kada kažu kao živi pesak, svi su u fazonu... Ma daj bre, nije toliko opasno, šta može da se desi ako stadaš u živi pesak? E pa pogledajte, sad postoji mali problem. Devojka se zaglavila ovde i tu se završava video, to je najveći problem ljudi. U najbitnijem momentu kad se zaglavila se završava. I mi sad ne znamo kako se izbavila odavde. Da li je zvala neku pomoć, šta je uradila tačno. Ali bez zezanja vam sad kažem, ako ikad vidite živi pesak, molim vas ne radite ovo što je ona radila. Jako je opasno. Ubedljivo najstrašniji snimak koji sam ja u životu video, ljudi. Ovo je avion. Ne, nije tipa neki vazemanski ili tako nešto, nema bišti avion. A zašto stoji u mestu? Jesam ja slep ili ne vidim? Recite mi ljudi, ali meni izgleda kao da stoji u mestu. Evo, vratite snimak unazad. Verovatno ste videli kako izgleda. Bukvalno lepti u vazduhu. Ja ne znam kako je ovo moguće. Ja ne znam da sam ja lud, pa ne vidim po dobro, ali bukvalno lepti, brate. Ovde se morate dobro zagledati. Pogledajte sad, izgleda kao da ima četiri devojke. Jedna ovde, ovde jedna, i evo sad ima četiri, pogledajte, odjednom se pojavila devojka koja je isto vreme nestala odjednom. Šta se dešava? Evo pogledajte još jednom snimak koji nije usporen. Znači bukvalno tri devojke, odjednom se pojavi četvrta i nestaje. Naježio sam se cijelo, znači cijelo sam se naježio. Kako je to fizički moguće? Evo vratite video unazad pa ćete vidjeti. Bukvalno se vidi odjednom četiri devojke, a samo tri sede ovde. Oh my god, šta je ovo, je to neki dug bio? Ovako bi izgledalo da u sred dana eksplodira mesec. Wow, ovo izgleda jako cool. Šalim se, ovo izgleda užasno, stvarno ne bih voleo ovo da se desi u stvarnom životu. Nadam se da mesec neće da eksplodira dok sam ja živ, jer to će da bude strašno. Ja bukvalno sad gore vidim mesec ovde, ne šalim se. Samo ako nosite naočare, ovo će vam biti korisno, ali ja ne znam da li je istina. Kako da su vam prljave naočare, treba da stavite pastu preko stakla, što nema nikakvog smisla u životu. I onda kad skinete, bit će čiste. Okej, ja bih vas zamolio da ne radite ovo. Isto kao ako stavite pastu na sunđer, možete da obrišete ako vam je neko iškrabao zid. Pa nisam baš siguran. Avion u slučaju nevolje ima full pravo da sleti na put i to bi ovako izgledalo. Oh my god, ovo je najstrašnija stvar na svetu. Ako pilot primeti da se nešto loše dešava s avionom, bukvalno može da sleti na autoput i to je malo strašno. Šta da radi čovjek? Sad će mi ovaj video biti u glavi svaki put kada bude vozio auto. Neću da sleti avion na meni, znači to je bilo užasno. Pogledajte ovo, uhvaćena je neka najčudnija svetlost na nebu. Ne znam šta bi to trebalo da bude, ali ne, nije munja i ne, nije svetlo sa poda. Da li je to neki vazemaljac ili tako nešto? Ja nemam pojma ljudi, ali malo je creepy ako mene pitate. I uhvaćeno je iz mnogo više kadrova, znači ljudi su sa svojim telefonima svuda po gradu, evo još jedan snimak. Znači svako ko je tad gledao u nebo je snimio to. Šta se desilo? Hoće neko please da mi objasni. Ovaj video morate pogledati i ne zaboravite, 17. juna izlaze majice koje menjaju boju na Rockfam shopu.